Da, Gorica je slučajno izgubila pasoš u Koreji. A to smo sve shvatili tek sljedeće jutro. To je inače bilo naše prvo jutro u Koreji. Kakav početak. Ali to nije sve što se desilo u ovoj epizodi. Kjer nam je uzao karticu od banke, testirali smo korejski Mac, moje muke sa disleksijom i korejskim slovima, moj neuspjeh da se naviknem na korejsko ponašanje i žbrdo razgleda pogledate ceo video. E, nadam se da sam vas ubedio, pa hajde da počnemo sa drugom epizodom života u Koreji. Dobar dan, mlada gospođa, kako se osjećate? Zaboravila sam pasoš. Ako ne nađem, ja ostajem u Koreji, bolim u... Bojao sam se kad smo izlazili, znaš, da će nam neko obiti stan, ovo ono, znaš, da će nas pokrasti. Ja sam bukvalno od komšije ispred stana, sinoć, televizor, opremu i ostale zezancije. I evo, jutro se još niko to nije pomerio. Znači, ako ne kradu, ispred stana neće krasti u stanu, verovato, i taj TV je skup, razumeš. Ali opet, znaš, malo se bojiš. Čuo sam da je bezbedno, ali opet se malo bojim. Idemo u korejsku policiju, zato što oni imaju ovaj te pasoš, što oni to drže. Kad se nađe na aerodromu, onda idu u policiju. Ako se moj pasoš izgubio i nema ga, oni moraju da je korejski pasoš. To tako funkcioniše, znaš, moraju da je korejski pasoš. Obično tako ide. Znam, ono kao teško, izgubili smo pasoš i sve to, brate, tako je lepo. Da. Nervozan u panici, fit check. E, ali nisam više, zašto znam da je tamo, samo mrzim što moramo ići tamo nazad, zato. Za mjesec dana to ti je... Samo dva glava. Nakon što sam odvalio glavu na ulazu od metro, uputili smo se ka aerodromu. Sa nadam da smo tamo izgubili pasoš. Pata malo nervoza, ga nećemo naći možda. Pa malo, ali ono... Tolik sam sad happy. Sijem da se naždarem kod stoka. Toliko bilo jednostavno, bure, za ono za 3 minuta smo odradili sve. Stanem bure kod tebe i drž ga. Opet udarim glavu. Morao sam da potvrdim i još jedan da udarim lobanju. A sada je vreme da krenem da rešavamo listu. 100 stvari koje želim da uradim u Koreji. Pusti se ljudi, bit će epizoda o hrani iz Koreje, bit će mnogo raznih epizoda, ali danas smo htjeli da vidimo da li im je Mac bolji ili lošiji od našeg. McDonald's u Koreji. Već po ovom ulazu znam da je drugačije. Ovo je to ovo. Ali dan imaju Big Mac. Imaš bulgogi, to je njihov korejski. A ja ću probati ovaj. Peperoni, pizza, burger, ajde. Ajde. Tu prejeftino. Jeftinije kod nas. Da. Izvinjam se zbog buke, ovdje kod njih je uvijek žurka. Gle kola. Što to vrdo, brate? To se vraća, vjerovatno. Vjerovatno. Ako se ne vraća, ja ovo želim da ponesem, brate, jako dobro. Vraća se, zašto više ne zaponete papirno? Aaaa... Sada je burger koji samo, nažalost, u Koreji može se kupi. Je li to sprastino? Ne znam. McDonald's. Isti jam. Isti jam. Drugačiji ukus. To se drugačije, ali zemička i ono, standard, brate. Jedna stvar koju ne volim mojim naprednim zemljama su papirne ove. Slamčice. Kakva je kola, to me zanima. Dobra je, naša je bolja. Naša je bolja? Svega mi. E, krompir, da, to je. Krompir je jako bitan. Isti kao naša, o? Isti je. Nice. Jako taj posljedan skos sam u Beogradu, brate. What the hell? Šta je ovo? Čekaj. Šta je ovo, brate? Ne znam, ali pada mi na sve strane. Sir curi sa strane. What the hell? Peperoni, pizza, burger. To nema nikog smisla, brate. Mek. Mek, bukvalno dobro? Mek, ali jako dobar. A kol? Dobre, ne bi rekla da je bolje od naše, rekla bi da je drugačije od naše. Jedna mana ovog burgera što se toliko raspada i razliva na sve strane. Pogledajte ljudi koliko je ovo meta, znači ja sedim sad i montiram malo. Montiram to kako Goca jede nešto. Jedna Goca jede nešto.
duplikat. Vau, wow, stvarno, otišli ste u Koreju da biste snimali u Meku. Mislim, otišli ste na drugi kontinent, na drugi kraj sveta da biste snimali iste klipove. Šta je sljedeće? Ti snimat možda klipove herojima? Da. Malo pre nas je bio zaskočio jedan labrador, je li to zlatni retriver? U Goci su toliko zafalili naši psi da smo odlučili da idemo u kafić kerova. Da, ljudi, to postoji. Znam, ima neki od vas koji ste džugradi, ste u fazonu, se jedu kerovi tamo, ne. Jeza smo u Aziji i to ne jedu Koreanci pse i ne jedu ni svi Kinezi, nego to samo jedan deo negde tamo u planini nekoj. I nemojte biti bezobrazni da komentarišete, jako ste bezobrazni. Stvarno, ljudi, ovdje vole pse. Sad idemo u kafić gde se samo maze psi. Gledajte, ljudi, ovo je prelepi font. Polako, ljudi, učim slova. Ovo je Suhan. Suhan. Ne, ja ću... Znači ja ljudi imam disleksiju, meni nekad i srpski težak i pisanje i čitanje, tako da nemojte da mu suđujete. Ovo njihova slova su toliko komplikovana. Sea. Šta? Sea. Sea. Seul. Seul. A viš Seoul. Viš. Seul. A ovo je EO ili EA? EO. EA se piše, ali se EUL čita. Sol, to je UL. UL. Korejska slova su mi još teža. Skinuo sam neku aplikaciju da vežbam riječi, slova i čitanje, ovo ono. Gledajte, ovo su tri različita slova. Uglavnom tri različita slova. Zaslušajte kako zvuče tri različita slova. Prvo slovo. We. Drugo slovo. We. We. Treće slovo. We. We, we, we. We. Sada neka kaže we, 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 i ja sam kako da napišem we, we, we. To je policija. Nije bre, tourist attraction. Tourist police. To udaraš, to bukvalno unutra s policajci. Ju, jesu, brate, kancelarije neke. Pa jesu, da, što jesu to uradio? Pa slučajno. Ui, ui, ui. Na svakom većem pešačkom prilazu imate suncobran, ljudi. Čiji generalno čuvaju svoju kožu. Povajte suncobran. Još možeš da sedneš dok čekaš. Četvrti dan, kako si u Koreji? Kako ti je za sada? Ue. Ue, ue, ue. Ue. Naravno, učimo slova, reči malo slabije. Pa ja više znam reči na slova. Ja za sada znam 8 reči. Od toga su 6 uvredljive koje ne mogu da koristim. Koje sam zapamtio zašto su smiješne. E, aj za mene. Ako se pitate, ja, kako se sad vas dvoje snalazite u Koreji? Jedva znate, čitate, znate 4 reči. Bez prnje, boje se snalazite nego u BG-u. U BG-u toliko ima jednosmernih ulica i ono nemaš pojma kuda smiješ da ideš autom ili peške, ovo ono. Ovde je onako baš dosta jednostavno, metro je sve obeleženo s bojama, imamo internet, možemo sve da prevodimo. Toliko sam se ljudi odvikao od maski, sad ih ponovno nosim, to mi ste jako smara, ja inače imam začepljene sinuse. Teško mi je disati bez maski i s maskom. Zanimljivo je to, je, recimo u Srbiji kad je baš bila udarna korona, kad su bili oni samoizolaciji, sve one silni problemi, sad ćete se već sami pre 2 godine. U Srbiji i dalje si viđao puno ljudi koji nisu nosili maske, no mora si da ih nateraš da nosi maske, dok recimo u Koreji svi nose maske stalno. Nema onda vidiš nekoga ovako da malo izviri nosom da diše, kao što ja radim nekad, sramota me, ali priznajem. U Koreji svi stalno nose maske. Znači, svi poštuju sva pravila. Nemaš ni kao ono matorih ljudi koji iskorištavaju to što su matori da bi prošli preko reda ili tako nešto. Ne, svi poštuju sva pravila i ja idem s moralnom policajkom koja me kontroliše da budem fin. Moraš da poštuješ, ti si gost u ovoj državi. I čak i da nisi gost i da si stalni državljanin, moraš da poštuješ. Ovo je prava država, ovo se poštuju pravila. Mislim, sad ovi za mene su malo glasniji, ali inače su ovdje ljudi dosta tihi. Ne možeš biti tih kad snimaš lip. Ne, ne, Goce je tiha uvek, ona prati sva pravila. Goce je stvarno po PS-u, ja se još uvijek navikao. Previše sam ja glasan i ono, džubre za njih ovdje. U ovaj metro bi bilo prelako se švercovati. Oh, žur, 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 žur. Jel ovaj naš? Da, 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 da. Sigurno? Pa to je jedini. Ite on, ide u ite on. Maš iz druge strane. Aj. 6, ajde vidimo. E, sve gotovo, otišli. Dobre. Tamo, onaj. Dobre, nismo ušli pogrešno. Dobre. Znaš što, ova žena iza mene me tapnula kao da požurim i ja kao to je naš, ja ono naš. Recimo, ovdje se čeka ulazak u metro. Tačno imate obeleženo, znači tu stoje stariji ljudi i oni imaju svoje sedišta. A neću kod njih, hoću mamu. Ejte, tu imate ulaz za invalide i sve. Znači, mi smo stojali u metrovu, gužva, znači toliko ljudi imamo, svi stoje ko sardine. I 6 slobodnih mjesta za starije ljude. Niko ne seda. I također mjesta za trudnice. Da. Ta mjesta za trudnice nikad nisu zauzeta. Znači koliko god ima gužve, da svi stoje, bukvalno što kaže Dario, ko sardine, nikad nisu zauzeti. To mi je fascinantno. I ja hoću sedem na te. Znači ono sedem pa ako neko trudan dođe, ja ću usjeti. Ne, Goca, ne smiješ da staneš. A zašto niko ne sedi? Pa znam, ja bi moraš, seo. Znaš, država, ova država, ja poštoju pravila i ti moraš poštovati pravila. Zašto zamisli da je svakako ti?
onda bi bila Srbija razočarana. Pa da. Ostaće svi Srbi da me hejtuju. Ne mislim kao Srbija je najbolja zemlja na celom svetu i to sve odmrga. I žene i udovice i cure sve može ovdje. Ajde volan! Je li ovo svada ili nije? Ajmo živo, živo! Tako je, ožeži majstore! Rasjeci negdje, rasjeci! Ićemo ljudi u kaficu sa psijom, samo smirite se. Ovdje previše stvari se pojavlja da ti oduzme pažnju. Evo nas ispred Samsung prodavnice, taj smo vidimo da li je Samsung, da li su Samsung proizvodi ovdje jeftiniji u Koreji. Jer realno Samsung, ako niste znali, potiče iz Koreje. God damn bro. Goca mašta on foldu. Dima da li jeftinije ovdje. Da. Koliko košta? Pa kako da znam, brat. Ne znam, pročitaj negdje. Ovo ćeš ti imaju kao pakovanje za slušalice. Ja ne vjerujem kao Pepsi. What the hell? Šminka neka, šta je ovo? Voda? This is the 7% of refund price. A, okej. To je 1.700.000. Okay. 1.200.000. Koliko piše na našem sajtu u Srbiji, treba pogledati. A sad ću da pogledam. Evo, četvorka je 220.000 dinara. Još kao popust ima. Još popust imaš. Ovo je jeftinije. Mnogo jeftinije, da. Bukvalno. A da smo lokalci, ovdje dobili biš bolje deal. Da smo lokalci, bilo bi oko 900, tako. Ja ću vrištati, brate. Ako ima kerova, ako nema, ja se izlazim napolje. Znači da nije kerova, buras, to im je cijela poenta. Kafica kerovima, kafica kerovima. Hvala mi moji boys, da njih dovedemo ovdje, oni bi haos napravili. Oh my god. Ja ću mu reći, Darija. Ne znam da li od stepenice, zašto smo uzbudjeni jako kod srca. Ne znam, znači nije. Gle onog veliku vera što se gleda, vidi ga husky. Gleda u nas. Gle kako te gleda. Oh my god. Kjeri uzo da plati. What the hell? Kjeri uzo karticu. What the hell? Kjerovi su konobari gozi. Da. Ovo je najveća stvar ikada. Kjeri ti uzo karticu ti da plati. Nana. Oh my god, je fiskalni račun je dono. Sami da. Možica kjota. Bot, šta je ovo? Ja, znači, ovo je najlepša stvar koja se mi desila u životu. Ja ću ovo dolaziti svaki dan, mene zanima ništa. Kjerno me naplati ulazu. Mene zanima. Ovo je najslađa stvar na svijetu. Hvala, ovdje sam da dovedem. On je lik poludeo. Bio bi omiljen s njima. Misliš? O, to on budu posebne sobi, ja? Koji imaš sat vremena sa hladom. Ne, ne, slada me 15 minuta, on sve odradi odmah. Ljubite uši. Ćao. Bro, šta si mi radio s nogom? Šta radiš ti? Bro. Prestani da me tovariš. Bre, ej. Goca. Šta ti radiš? Ja sam mislio da sam poseban goc. On svako kolano vaša. Dušić vam. Kako će Krije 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 da se budem majter? I kako mu viri moj. Jezik. Joj, joj. Vidje moj. Ajo, vidje moj. Joj, mijeli moj. Tako će mijeli te. Kako je bilo? Jako bilo dobro. Znači, ovo je moj dream, brate. Ono, bukvalno, soba puna kerova i svi se mazi. Super je bilo i sve sam kerove mazila, ali hlad, krijeti si mrak, se bolje maze od svih. Od svih kerova? Svih. A dobro, su naši, pa se nama bolje maze. Ali ja mislim da se hlad, krijeti si mrak, bolje maze s drugim ljudima. Nego ovi svi kerovi. Ja sam pomazio 3-4 kere koje sam trebao da pomazim i onda sam seo i montirao klip. Matari Kratos. Nastupa, peva uživo. Ajde, čujemo malo. Ajde. Mi smo pre dva dana bili na ovom trgu. Bilo je ljudi, ali ne ovoliko. Sad kako je vikend, ono ljudi su svuda.
Inače, kad si youtuber, ponekad, nekad, rijetko, ali dešava se da nemaš ideje za klipove. I da nemaš ideje za klipove, nego ne znaš šta bi snimao. Nekad imaš ideje, ali su previše ambicije za nemaš volje da ih snimaš. U Koreji imamo drugi problem. Previše snijem. Previše ima dobrih stvari. Ne mogu stijem da izmontiram. Ja inače ne volim da snim klip i da mi dugo stoji da zaborim šta sam snimio. Ja volim čim snimam, odmah da ga izmontiram, jer tad radiš mnogo brže. Međutim, ja sam imam nasnimano 4 klipa. Pokušam da završavam klip onaj iz Srbije. Znači, vi sad kad gledate ovo, ja montiram onaj klip prvi. Smo došli u Koreju. Ovo je jako kvalitetan problem za imati u životu. Ali opet je problem. S druge strane, ne mogu više da montiram, ovo idem u grad, ovo snimam nešto novo. Glavno sad idemo pored rijeke i nosim laptop. Znači idem da uživam u parku i da montiram. Znači ne mogu, moram da se sustignem. Sustignem. Moram da se buđim. Četvrti dan kako komši ostavlja stvari na izvolite. Poderan tomer sa sejo Tonko je Zdravo 30 flyera, brate Kimer pezejo Kire ja tongi Čala undam ni I ta Nimija se šta god sovi prodaju Čeba kao? Pa prodaju kao nešto na čemu ćeš da sediš Pošto ovde su ti kao mesta za piknik Na travi, to razumeš Pazi da te ne udari, Dario, pazi Evo viš levo kako sede. Sad vidim. Toliko ljudi ima da ono sve istaba na trava skroz. Da. Ajde idemo baš do reke da imamo pogled preko puta. Ajde idemo. Piše I Seoul you, to znači ja te volim u Seoulu. Wow. Prvi put smo došli do reke. Brate, koliko ovo izgleda moćno. Wow. Gle, brata što piči. Ja da sam moja lik na jazz cue, sad bi mi u glavi išlo. Born to be wild, born to be wild. Uvijek sam mašta kako bi bilo u nekom ogromnom gradu i moćno je. Ovo kontam da je i New York isto ovako veliki, vratno je New York veći malo. Seul ima više stanovnika, ali New York mislim da je više nabijen. Pa moguće da. Vidi Kier kako je dobro. Oh my god, ima kačke. Ima kačke, ti prelepe. Kier s kačketom, idi pomazi ga goc. Oh my god. Hi, Tinko. Hey, Tinko. Pozira za sliku. A ne vidi, sve ovo dobiš za 18.000. Oh, bro, dobar flyer. Bro, dobar flyer, ajmo me. Da, je ovo. A što, najče, oni su mi dali flyer, ja ne znam gde to da kupim. Da, bro. Koliko mi je kriminalno prljav ekran. Aj, jao, bre. A pokušat ću da montiram pored reke. Ja ću da blejim okolo, gde tražim neke kerove da mazim. Ne smiješ ostaviti ništa, vrati. A se brste likovi. Buraz, gleda ovo, vrati. Čošćavanje za 3 života, vrati. Sad smo sedeli i montirali jedno sat vremena. Montirao. Da, ja sam montirao. Pored nas je bila neka ekipa i onda su oni otišli i ostavili sve stvari. Posle sat vremena su se vratili. Niko nije pipao te stvari, baš sam gledao... Novčanik su ostavili. Stoji novčanik, mozak mi boleo, sam malo prešetamo, neko nam da sad kiše i grickrica, kao onako, bez ikakog razloga. Prvo sam mislio kao, okej, šta je prevara, šta trajam ja da uradim, razumiješ? Da, oni kao, ništa. Ništa, oni kao, evo, častimo vas. Tako, znači ono. Se meni jako boli mozak jer još uvijek se nisam prebacio sa mozga iz Srbije na mozak. Naš, u Seulu. Desilo se više puta da ono, ostaviš torbu u kolima zaključanim, on ti je obio kola, brate. Da, bukvalno. Ja u Srbiji, kad mi neko nešto ukrade, ja budem u fazonu, pa ja sam kriv, znaš, ono, ostavio sam da se ukrade. Da, jest. Ja sam na tom nivou
i dalje u mozgu, razumeš? Ja montiram i pod stresom sam, ko će ukrasti novčanik, razumeš? Pored mene. Niko nije ukrao, razumeš? Niko nije ni pogledao novčanik. Znači ne da ukrao, znači samo smo mi pogledali novčanik, niko drugi nije pogledao. Nekako gledam ljudi oko sebe i neko, toliko je velik grad, toliko ima puno ljudi. Da. Da tako niko ne krade od toliko od 10 miliona ljudi da nema lopova, brate, ili da ima jako malo, ili da oni nisu tu, ili... Pa nije nego nema, drugačija kultura. U kulturi im je da je sramota ukrasti, što je tako i treba da bude uvek i svuda. A to je ono što sam ti pre neki dan pričala, razumeš, pravila, mora si poštovati pravila. Znaš, ne sam biti nijedan lopov, tako ne sme niko da ne nosi masku, ili tako, razumeš, svi moraju da poštuju. A ja sećam kad sam u osnovnoj školi išao na ekskurziju, mene je društvo, znaš ono, cijela ekipa se okupi, idemo da krademo. Da, da. Idemo da krademo i to znaš ono, vrše pritisak na tebe ako ne kradeš. Da. Toliko je drugačije i moj mozak ne može da se navikne. Mislim da kao to što ne kradu, to je zbog vaspitanja i kulture. E, sad je prošlo već malo više dana u Koreji, pa smo malo se, da kažem, ono, više uputili u sve ovo. I jeste veliki deo, veliki razlog zašto ljudi ne kradu ovde, zato što jeste zbog kulture. Sramota je stvarno ukrasti ovde. Drugo, ima svuda kamera. Znači sve se snime, ako neko nešto ukrade, velika vjerojatnoća će ga uhvatiti i velike su kazne za tako za te tako manje krađe. I još jedan razlog je to što je ovde dosta dobar standard. Nije mnogo skuplji život nego u Srbiji, a plate su im znatno, znatno veće. I onda štaš krast, znaš ono, imaš svoje pare, ne treba ti. Pomeni. To možda malo vidjeti kad kažem, neko mi dao čokoladicu na ulici. Zna, pa ja sam isto odrasao, od stranaca nikad ništa ne uzimaš. Da, da. Ako je džabe, nešto ne valja. Da. Ja sam mislim da ću dobiti prvo Oliver, razumeš, nekome prankova. A pojao sam sve već, tako da. Za sad mi nije ništa, idem u kuću pa ću vam javiti. Ne znam, u šoku sam još uvek da ovako funkcioniše veliko društvo. Nije mogla da sad trena stoji novčanik, znači evo. Pa realno, mislim i ti i ja smo tako vaspitani, pa mi nikad ne bi ništa ukrali. Pa ne bi ni, znamo, razumeš, mi smo ostavili u kolima torbu. Na 10 minuta, mislim, sam obili kola u Srbiji, ja sam bio pozvan, ja sam kriv što sam ostavio tu orbu. Ne mogu još da se prebacim sa srpskog mozga na ovaj tu. YouTuber, yeah. YouTuber! America? No, Europe. Dabava! Slika sva ima para da on ima kao what the fuck. Ubedio li ih da kupim, ne znam šta prodaje, ali ovdje da kupim, brate. Wow.